roboti. Od čelika novi junak dandan čuva stabilnost. Car na bini besedi, bit će lova velika. 1000 evri plata leta 35. Sluša, klima glavom, sa ekrana svetli plan. Svaki radnik ima kola, robota i lični stan. 1000 će robota stražu držat oko dvora. Gvozdena će vojska nova čuvat mir i stabilnost. Šeta noću iz budžeta velika. Kad zasvira dvorska truba, robot vojska mirno stoji. Pred ekranom salutira, država se sad ne boji. Tad se javi starac stari iz kafane pored puta. Ko će pesmu započeti kad se zlatnim dobom luta? Zbori tada vojvoda, ne brinite ljudi svi, server zna sve vaše želje i šta narod pomisli. Ali zadnje klupe beda, neki čovek ipak viče. Kako ćemo sutra jesti mi robotske sendviče?